Će da ti deca jedu piletinu i krompir čorba. Garantujem da ti cijela porodica će biti zadovoljna. Ćap, ćap! Danas ti pravimo supe od piletine i krompira. Ja ću da ti stavljam kašiku vegetu, malo crveni paprika, kurkuma, beli luk so, origano, malo peršun. Ubacila sam i cijela glavica luka, crni paprika. Ostavi da se kuva meso 40 minuta i spremaj krompir. Iscedit ću supe učiniju sa krompira. Ostavljam krompir u tu vodicu i sada čistim čikena polako. Seckam ga u komedići. Treba da se kuva krompira 15 minuta i onda dodajemo gustinu. Znači kašika gustine i 2 kašika brašne i ubaciš unutra i pustiš još 15 minuta da ti se kuva. Možeš da dodaješ šangarepa ili celer. Sad ću ja da ga stavim na malu vatru i to je to. Znači, zaboravila sam da snimam kad sam završila kuvanjem i sada više i nema supe. Baš je ukusan za dete ili za odrasle.